Dobar dan, dobrodošli na Acer ESL Adriju Open. Ovo će biti broj 37, upadamo u samo finale da igraju Kikis Wolves i All Stars Montenegro. Također veoma lepo da vidimo jedan tim iz Crne Gore koji uspio stići do finala, također i tim iz Hrvatske imamo sa plave strane. Prvi ban je već pao, prvi ban će biti Malphite, definitivno jedan od jačih top lanera, ako ne i najjači, pravi armor, radi damage, sve u svemu veoma dobar pik. Sa druge strane vidimo Nautilusa, vidjeli smo ga već nekoliko partija u današnjem turniru, definitivno zaslužen ban, radi ogroman damage i naravno jako je tanky i dalje ide na iste ta Zizirot portal strategija, to je Sunfire Zizirot, veoma dobro, tako da zaslužen ban očekujemo i neko možda popi kasnije, ali Lulu je već banovana, vidjeli smo prošli game zašto, fenomenalno odigrana Lulu, tako da vidjet ćemo da li će to spriječiti totalno neke kompove ili je samo uklonjen taj jedan champ. Čekamo još posljednja 3 bana i krećemo u same pikove. Ban će biti Nidali. Naravno šta se dogodi sa Nidali, imamo ceo taj health build, znači ide se u Masteries, Strength of Ages, u iteme ide se Rod of Ages, znači imate dosta Agesa. Uglavnom, čitava pointa toga je da imate nekog čempa koji ima nekih 3-3,5 hiljade healtha, a vi pravite full AP build. Tako da generalno je veoma jak build za Nidali. Tako da očekivan ban. Posljednji ban plave ekipe će biti Kog'Maw koji je, iako je popio nerf u posljednjem patchu, i dalje veoma jak, ima ogromnu količinu damage-a i naravno taj nerf koji je popio, izgubio je 0.20 attack speeda, što je u suštini ništa. Kog'Mawu generalno i bez toga attack speeda vi dalje možete da pogledate tu kapu od 5 koji generalno ni ne treba ni toliko da prođete kroz ceo protivnički tim. Zadnji ban će biti Gangplank koji mislim da je popio previše nerfova i iskreno mislim da Gangplank trenutno ne zaslužuje ban, ali šta je, tu je možda znaju da protivnički tim ima dobrog igrača, siguran sam da i jedan i drugi kapetan jedna i druga ekipa znaju šta protivnici igraju i spremni su za ovo. Prvi pik će za plavu ekipu biti Gragas, također vidjeli smo zašto od Gragasa, očekivali smo možda čak i ban, znači Runic Echo, Strength of Ages, AP tank build, ne umre, a radi ogromnu količinu damage-a. Alistara koji je već bio pick and support svaki game ovaj turnir, znači mislim da nijednom nismo vidjeli Alistara banovanog i svaki game smo ga vidjeli pikovan, tako da veoma jak pik. Biće i Corki lokovan. Da li će biti lokovan? Da, bit će lokovan. Corki veoma jak pik i vidimo već bar za ovaj vikend dosta pikova se kopira, znači zna se šta je najbolje, jednostavno kada god da je to otvoreno bit će pikovano. Vidjet ćemo šta će biti zadnja dva pika. Jedno pitanje iz četa, koliko mečeva se igra, da li je best of 1. Finale za ovaj vikend će biti best of 1. Finale za mesečno će definitivno biti best of 3. Znači šta se događa, kao što smo već jednom spomenuli, naši prijatelji iz Acera, to jest iz Acera, ostavili su novu seriju gaming opreme koja se zove Predator. Odlučili su da nam podele 5 miševa koji će biti dodeljeni pobedniku mesečnog finala, tako da kogod pobedi u ovom finalu ne samo da dobija RP, već i dobija poene koje ih šalju u mesečno i naravno u mesečnom finalu ako uspiju da pobede tu, dobit će i miševe pravo iz Acera, pravo iz njihove najnovije Predator serije. Uglavnom vidimo pikovi Fiora i Poppy, jako dobri pikovi, iskreno sviđa mi se to što su rekli, ništa, ovo je broken, ajmo pikamo to, i Poppy i Fiora koje može da prođe kroz munda, Poppy koje može biti support, najvjerovatnije hoće ako će Gragas biti u džungli. Jednostavno ne samo da su uzeli te pikove za sebe, već su dinajavali protivnike, jer ako su uzeli Fioru, protivnici su lagano mogli uzmu Poppy na topu, tako da veoma lepo. Vidjet ćemo sa druge strane kako će crvena ekipa odgovoriti na Haver preko Gravesa. Graves je lokovan. Lissandra će također biti pikovana, tako da jako interesantni pikovi. Dosta damage, dosta brsta, nedovoljno frontline još, ali vidjet ćemo kako će se završiti.
Vidimo, Lukizor ne razmišlja puno, znamo već da igra veoma dobrog Zigsa, jednostavno je to odma i pikovao i ne razmišlja o tome, naravno već smo videli nekoliko gameova Lukizor koji zaista igra fenomenalnog Zigsa. Iskreno, Ziggs je jedan od tih čempova koji kada blind pikujete, jeli, iako ne vidimo Ziggsa toliko u soloki, ako ste veoma udobni, znači igrajući tog Ziggsa, stvarno nema razloga zašto ga ne bi pikovali. Veoma je safe, veoma je lak za farm, znači ima dobar wave clear, ima dobar push. Generalno, protiv čega god da igra, nekako može proći kroz sam taj lane i kroz mid game, kroz late game, naravno. Zadnji pick za plavu ekipu će biti Sivir. Naravno, dobila je veoma lep buff, ima taj jeli, crit kada krituje, taj bounce će proći kroz sve minione i svaki attack će kritovati, tako da veoma lep buff. Zadnji pick za crvenu ekipu će najverovatnije biti Zed, mada sačekat ćemo još malo da budemo sigurni. Ima još 10 sekundi da se odluči da li će pikati Zeda protiv Ziggsa, uskoro ćemo saznati. Prebacuju na Maoka, je jako interesantno, znači to je bio neki bait i vraćaju nazad na Zeda, ne, ok. Vratili su na Zeda, bit će Zed najvjerovatnije midlane protiv Ziggsa, Lisandar će ići na top protiv jeli, Fiore, na botlaneu će biti Alistar i Corki protiv Sivir i Poppy i u džungli će biti Graves i Gragas. Uglavnom, imamo još 35 sekundi, proćemo kroz Summoner, kroz kompove, malo kada nam ostane 3 minuta u delay pauzi, vratit ćemo se u chatu, ako imate neka pitanja, slobodno pitajte i proći ćemo kroz to u ta 3 minuta. Što se samih Summonera tiče, AD Carry naravno će ići na standardno, jungleri također na standardno, znači to će biti Flash Heal, Flash Smite, top laneri će ići na Flash Teleport i sada će razlika biti u supportivima i u mid lanerima. Supportovi, Poppy ide na Ignite, definitivno ima tu agresiju u lane-a i ima agresiju u lane-u i definitivno znači, može dobiti dosta killova, tako da ide na Ignite. Alistar ide na Exhaust, ide na malo defanzivniju varijantu, što to nekle ok ima Corkija, mogo bi on ići na Ignite, ali dobro, to je već neka lična odluka. Sa druge strane, mid laneri šta rade, znači Zed ide na Ignite, definitivno želi biti taj koji ima agresiju u lane-u, želi biti taj koji može jeli, da napadne tog Zigsa, da ga ubije kad baci ulti, definitivno mu treba taj Ignite. Sa druge strane, Ziggs prepoznaje u kom je matchupu, zna da igra protiv Zeda i rekao je čekaj, malo igram protiv Zeda, Zed može da me ubije, moram ići defanzivnije, moram ići znači što defanzivnije mogu da preživim taj all-in, jednostavno da preživim, stojim iza, bacam bombe i to je to. I kao što smo rekli, znači da bi to omogućio sebi, definitivno Exhaust mu dosta pomaže. Uglavnom, završili smo sa summonerima, malo ćemo kroz kompove, pitanje u chatu i upadamo u samo finale. Plava ekipa imaju frontline u Poppy, u Gravesu, u Poppy i u Gragasu, imaju poke sa Ziggsom, imaju dobar all-in sa Sivir, imaju dosta damage-a sa Fiorom, sve u svemu, imaju dobar mix physical magic damage-a, frontline-a i agresije. Veoma lep kom. Sa druge strane, frontline u Alistaru, dosta brsta u Zedu, Lisandri, Corkiju, dobar mix magic damage-a, kao što vidimo, jeli soul laneri su im različiti tip damage, što je jako lepo. Tako da verujem da i jedan i drugi tim iskreno imaju veoma lepe kompove, nije niko napravio grešku. Znači, šta se dogodi, pogotovo u solo queue, znači top mid laner hoće da igra Zeda, top laner hoće da igra nekog Yasua, jungle hoće da igra Lee Sina i vi imate 3 mili asasina u suštini. Što je katastrofa. Jer onda enemy pika nekog Malphite na top, on napravi 500 armora i ne možete vas troje da ga ubijete. Tako da, eto, kao što sam rekao, nijedan tim nije napravio grešku, što je veoma lepo. Kompovi su definitivno dobri i s jedne i s druge strane i eventualno sad čekamo kako će ko odigrati i šta će da se dogodi. Što se tiče pitanja u chatu, imamo malo vremena da imamo da smo nešto propustili. Vlada pita za besplatnu igricu koju mogu da igram sa drugom, a da nije LOL. Blade and Soul. Preporučujem ti Blade and Soul.
znaš da igru sviđa se, ne znaš kako da igraš sa prijateljem, zajedno skinete igru i ja ću ti pokazati tačno kako možeš s njim da igraš na mom streamu. Tako da posle finala dođi kod mene i pokazat ću ti kada budemo pali Brain Soul. Kuki Kasteru. Kaster se ne bi bunio. Kaster voli kolačić. Što je donekle očigledno. Šalim se. Uglavnom, još 5 sekundi upadamo u game i još jednom gledamo Kikis Wolves protiv All Stars Montenegro i vidjet ćemo ko će dobiti Aserovu ESL LOL Adria Open broj 37. Vidjet ćemo, znači, kao što smo još jednom spomenuli, kompovi donekle izbalansirani, tako da jedna stvar koja generalno može uvek remetiti sve će biti Alistar koji, ako uleti u pravi trenutak i absorbuje dovoljno damage od pravih ljudi, može totalno promeniti fight. Jer vi ako mislite da možete ubiti Alistara, izbacate dovoljno spelova i on baci ulti, absorbuje damage i bit će ok. Znači, čekam još malo kroz sablone da smo prošli jednu stvar koju možemo prokomentarisati, malo dok ne počne game, će biti Masteries, naravno, u crvenoj ekipi imamo 3 Thunderous Decree-a, igraju na agresiju, 1 Strength of Ages, 1 Bond of Stone, sa plave strane imamo, na top lane-u, što je veoma jak Mastery, će biti Grasp of the Undying, koji svaki 4 sekunde u fajtu, kada basic attackujete protivnika, nahilujete se malo, tako da veoma je jak Mastery. Poppy, ja mislim da je isto krenula na Bond of Stone, Sivir najverovatnije na Fervor Battle, Ziggs verovatno Thunderous Decree, tako da to je to od samih Mastery poena, kreće se u sam level 1, da vidimo da će pasti neki invade. Trenutno crvena ekipa očekuje invade na botlane-u, tako da vidjet ćemo da li će to i da se ispuni, dok vidimo plava ekipa se raširila po mapi i brani svoje ulaze. Hardcore Lifer, pitanje u chatu da li je ovo finale, da, ovo je posljednji meč koji imamo za večeras, tako da ovo će biti samo finale. Još jednom timovi ne samo da se takmiče za RP koji se naravno dobija, ako dobijete u finalu, naravno dobit će duplo više RP-a, već i za poene ka mesečnom finalu koje je itekako bitno ovaj mesec. Kao što spomenuli još jednom, Acer je podelio miševe iz njihove najnovije serije Predator, tako da eto, znači ko osvoji mesečno finale lepo će proći. Vidimo sada Graves i Lissandra počinju na gornjoj strani, također i Gragas počinje na gornjoj strani. Šta se događa prvi put ovo da vidimo, što smo već dosta spomenuli tijekom cijelog turnira, je da botlane generalno želi uzeti kamp na početku. Korki i Alistar bi morali uzeti ovaj kamp. Zašto? Kada Poppy i Sivir uzmu bot, double goleme, veoma će lako uzeti drugi level i krenut će dosta agresivno. Dosta puka od Ziggsa. Sad očekujemo agresiju na botlane-u. Znači, velika greška Alistara i Korke što nisu uzeli taj kamp na početku. Dosta agresije. Ziggs igra veoma lepo. Promašio je Q i Poppy još jedan, nažalost. Toga je koštalo cijelog trida. Dosta je damage-a. I vidimo odmah drugi level. Flash odmah na Korkiju. I forsiran je, ako ne samo taj flash, nažalost, ovaj trade je izgubila plava strana. Zašto je to ona izgubila? Zašto je, Poppy ne samo da se flashovala, već je bacila i Ignite. Još i Alistar je također bacio Exhaust, ali generalno mislim da je Ignite bio malo preforsiran. Korki bi se svejedno flashovao odatle, ako ništa, zato što je Poppy bila već drugi level, tako da mogli su samo malo agresivnije da stanu i da probaju samo uzeti neki trade.
Vidimo jako lep kombo u Poppy koja je bacila da se izvuče iza i oni će biti ok. Sivir i dalje ima free basic attackove. Srećom, Sivir nije jedan od jačih AD carrya na samom početku partije, tako da ne radi previše damage-a i Alistar i Corki će biti ok, ali definitivno ovaj poke se sabira. Alistar kreće agresivno na Poppy. Da li će to biti dovoljno? Ne. Ignite također je pao na samom prvom levelu i nažalost bez Ignite-a, bez exhausta neće biti dovoljno. Graga se flashuje jako lepo. Zed je bacio flash i preživeće sa veoma malo health-a, ali jako lepo od njega. Flash za flash na midlaneu, ništa pre loše za jednu ekipu, tako da jako lepo odigrano. Graves kreće ka botlaneu i vidjet ćemo da će nešto moći da se napravi tu ganka. Ne, on je samo bacio recall. Duše stoji na vardu, tako da iako ostane, bila bi velika greška. Opa, Gragas skreće na bot sad. Graves je malo u previše agresivnoj situaciji, vidjet ćemo šta će se toga na botlinu. Našli su Gravesa. Gragas verujem da nije skočio nije htio da skoči u pit, ne, samo mali tradeovi, ništa više. U toplinu vidimo jedan malo veći trade, nažalost za Lisandru, ona više nema mane kako bi mogla ostati na midu da se traduje, to jest na topu da se traduje sa Fiorom. Naravno bez mane bit će u malo većim problemima, tako da očekujemo neki recall od te Lisandre i neki port nazad na top, da kupi neke iteme, da kupi malo mane i to bi bilo to. Jedna bitna stvar, pre nego što nastavimo sa partijom, vratit ćemo sve čempove po redu, znači bit će Fiora i Lisandra na topu, Gragas i Graves će biti u džungli, na midlaneu će biti Ziggs i Zed, Sivir i Corki kao AD carry i Poppy Alistar support. Opet neki mali tradeovi na botu. Naravno taj ward će malo pomoći, minioni će raditi nešto malo damage-a. Vidimo Lisandru koja je dosta health-a dobila nazad i sada jednostavno samo čisti taj wave. U međuvremenu Graves smite-ove raptore, ima taj Oracle buff i očistit će ward. Ako ništa, bar je napravio mali pritisak na tom laneu. Alistar previše agresivno, njega previše igri bio. Nije imao razloga uleteti u tog Gragasa i kao što smo vidjeli, toga je koštalo first blood za plavu ekipu. Malo poke od Fiore, definitivno kada se već backovo Fiora ima taj pickaxe i ima tu prednost u itemima, tako da definitivno može igrati dosta agresivno i čekamo sada Lisandru koja se backovala, da li će se portati ili će trčati na top. Uskoro ćemo da vidimo, ali izgleda da Fiora, to jest ne Fiora, nego da Lisandra trči na top. Šta je sad jako interesantno, Fiora se već portala, Lisandra se nije portala, samim tim ako se napravi neki play na botu, Lisandra veoma lagano može baciti port, otići na botlane i jednostavno pomoći svojim saigračima. Dok sa druge strane Fiora mora da ispuša ili top lane, da uzme cool ili da nekako zaustavi Lisandru, što je donekle nemoguće kao Fiora. Tako da vidjet ćemo kako će to proći i da li će biti neki forsiran play na botu sada crvene ekipe, pošto znaju da Fiora nema teleport, a Lisandra ima. Pada poke od Lisandre i dalje to nije toliko damage-a na Fiori, posebno ako Fiora dodžuje svaki drugi Q. Neće se toliko zabrinuti, bar ne za tako male tradeove. Ziggs čisti pink ward, malo obezbeđuje vision za sebe. Graves je oko midlanea i nisam siguran da li ga je Ziggs video. Moguće da je. Opet vidimo neki mali poke na botlaneu, verujem da će Poppy biti ok, dosta agresivno od nje, ali ništa strašno, nema ni previše rizika i da je bacio tu Poppy u kulu, imala je minione, mogla se vrati nas da baci taj dash na minione, jednostavno se vrati nazad, tako da bilo bi ok. Pored samih tradova vidimo da je plava ekipa nekih 700 golda u leadu, što i nije toliko
Nije toliko strašno, jeli mislim, jeste da je 8 minuta, glavna prednost će biti u tom killu koja Sivir ima malo više kripova, Ziggs također malo više kripova. U džungli, mada Graves farmuje veoma dobro i u poređenju s Gragasom ima jedan veoma lep minion lead. Tako da, definitivno, Graves će biti jedna velika... jedan veliki problem ako nastavi da farmuje tako i ako kupi dovoljno itema. Može biti veoma problematično. Lukezor vidimo da zna meča protiv Zeda, zna koliko Zed ima damage, vidi Zedu iteme i ako ima, znači, blue buff, on ne mora nikad prići jer Zed više nema potiona. I šta sad Ziggs treba da uradi? Samo treba da pogodi Q. Pogodi jedan Q, drugi Q, treći Q, malo se taj damage sabere i na kraju vidjet ćemo Zeda koji više nema healtha, nema sustaina i onda je Ziggs pobedio lane. Najveću grešku koju može da napravi da uleti u Zeda kad Zed ima puni health i da se bije s njim. Sad Zed više nema potiona, nema više sustaina. Vidimo agresiju na botinu, na Poppy jako low, Graves je već prišao, ali veoma lepo, nisu imali dovoljno damage-a da ubiju tu Poppy i sada Gragas prilazi jako lep put, nisam siguran šta se dogodilo sa Gravesom, ali Graves će biti sada jako low, nema više flash, da li će Graves pasti, Ziggs ulti pada, da li će to biti kill? Ne, neće biti! Corki preživljava sa 20 healtha, Poppy je rekla ne može, flashuje se i dobija kill. U međuvremenu Zed je ubio Gragasa, da li će ubiti i Sive? Da, double kill za Zeda, veoma lepa rotacija. Lissandra se također teleportova, da li će Poppy pasti? I da, Poppy pada, triple kill za Zeda i na kraju će biti 3 za 2 na tom botenu i kao što smo rekli pre nekoliko minuta, Lissandra je imala teleport Fiora, verujem da nije do samog kraja fajta, tako da Lissandra se portala, bila je tu da pomogne i Zed, fenomenal rotacija i dobio je triple kill. Ajmo lepo. Sada već ovo može biti ogroman problem. Zed ima 3 kila. Šta sad mi radimo kad Zed ima 3 kila? To jest ne mi, ali oni. Ali, šta radimo kad Zed znači ima kilove? Ispuštate bot i rotirate se. Kada se Zed afida generalno, želite da ga pošaljete u solo lane. Zed je nenormalno jak kada ima ta 1-1 i kad ima malo veću slobodu. Znači, pod slobodom mislim kad ima malo više prostora da beži, da džukuje na samom midlaneu, veoma je linearno. Znači, Zed uleti unutra, baci shadow, ako je jungler tu, Zed je mrtav. Ovdje već ima malo veći prostor, recimo se bije na botu, može trčati oko ove planine ovdje, može skočiti preko zmaja, može skočiti vamo, znači, generalno ima veći prostor za manevar, jeli? Tako da, kada se Zed nafida ili bilo koji asasin u stvari, i da je neki Fizz ili Yasuo ili šta god, želite da se rotirate i da ga pošaljete na bot. Generalno protiv Ziggsa je teško pušati taj midlane, ali onda mogu čak i da ga pošalje na topljen pa da se bije s Fiorom ili šta god. Vidim ogroman damage i Lissandra više ne može da lanuje uopšte protiv te Fiore, što će biti veliki problem za crvenu ekipu. Split je generalno dobra strategija na bilo kog nafidanog asasina. Jer šta je poenta? Poenta je to da ako god ostavite jednog protiv toga asasina, asasin će da dajuje tog lika i ubit će ga. Zedu ne treba puno da ubije nekog sad s ultijem. Ima neku agresiju od Poppy, malo samo trade, ništa strašno. Jako lep Q od Sivir, pogađa duplo Corkija. Corki baca potion. Sada šta se događa? Kao što smo pre imali situaciju gdje jedan teleport je bio up, drugi nije, sad imamo isto, samo u suprotnim timovima. Kao što vidimo, Fiora ima teleport i Sandra nema. I šta sada može se dogodi? Pogledajte, ima Ward ovdje. Oni su Wardali, znači ispušali su, Wardali su ovdje. Na bot strani imamo još jedan Ward. Ako se nešto dogodi na botu, Fiora veoma lako može se teleportuje. Čak Fiora može se teleportiti ovdje da forsi ovu kulu, koja je jako low. Znači, ako se Fiora porta negdje iza, oni moraju da jednostavno ostave tu kulu. I kao što vidimo, Gragas sa agresijom prilazi, bacit će ulti koji je nažalost promašio Alistara, Corki će isto biti ok.
i Alistar ima ult, neće pasti, ne bi trebalo pasti, bar ako ništa, bar uzeli su free bot coolu, tako da veoma lepo. Veoma lepa agresija i veoma lepo odigrana Sivir, znači kad god igrate Sivir, šta je poenta? Pušate lane, iskoristite taj rikošej koji ima, znači, beskonačno poukova, može ubiti sve minjone, to jest bounce-ova, jeli, može ubiti sve minjone, pušate wave, dobijete farm i naravno kada imate dovoljno para da kupite neki glavni item, kažete sad je gotovo, uzmemo kulu i to je to. Vidimo jako lep all-in od strane Zeda, ima dovoljno damage-a i ovdje će Ziggs pasti, kao što smo rekli, nafidan. Zed može biti veliki problem, to je dokazano da je istinito i sada pogledajte vi taj problem na mid lane-u. Iako je Ziggs isti level, to jest ne isti level, izvinjam se, ima isto kripova skoro koliko i Zed, pogledajte levele, Ziggs je level 9, Zed je level 11. Tako da, pored ta 4 killa koja Zed ima, on također ima i ogroman XP lead na samom Ziggsu i to je, kao što sam rekao, znači, veoma zabrinjavajući za Kiki Souls da, znači, mid lane All Stars Montenegra ima toliko lead u XP-u. Imamo Zeda koji je jednostavno uništio pop i flashuje se. Da li će? Da, on pada previše agresivno, nije mogao se vrati, baš je i Alistar i to će već biti veliki throw. Zed koji je bio 5-0, uletio je previše agresivno na Sivir i definitivno ne samo da ga je koštalo života, već i shutdowna za protivničku ekipu. Šta se dogodi? Dogodi se to da kada Zed padne, svaki igrač jeli protivničke ekipe dobije po malo para, tako da da, veoma loše od Zeda. Kako ovo funkcioniše? Funkcioniše tako da što više killova imate, što veći kill XP primate, više golda ste vredni. I morate da razmišljate, znači kada ste lupam 0.5, da tradujete 1 za 1, da dajvojte cool, da umrete i da ubijete neko, to je vredno. Ali ako vi imate lupam 5.0 ili imate 10.0, vi ste vredni mnogo golda i onda ne želite tradovati takve killove. Jer da bi to bilo vredno, vi morate ubiti dvojicu, trojicu. Da bi vam se vratio gold koji ćete izgubiti tako što im dajete shutdown. Tako da, to je jeli glavna priča, znači nemojte tradovati killove kada ste toliko fed. Ovo slučaju nije tradova killove, samo je riknu, ali u nekom generalnom smislu, jeli. 5-5, lead za plavu ekipu i vidjet ćemo kako će se to odraziti, jeli, na ostatak partije. Ja vidimo sad rotacija na top, jako lepo, Lisandra kreće na Fioru. Veoma lepo pogodila je ulti. Lep flash, ima riposte ako se Alistar flashuje i Fiora je preživala gank od supporta i od junglera ili Lisandrin ulti. Veoma lepo. Kao što vidimo, snaga jeli Fiore je to što radi true damage i može kupiti full tank iteme za sebe i dalje će raditi ogromnu količinu damage, tako da veoma lepo. Vidimo agresiju na mid lane-u. Srećem Alistar kad upali ulti, jeli, ne može da gubi puno toga, dobije 70% damage reductiona i bit će ok sada. Zed, nažalost, iako je 5-1, on ne može toliko puno toga da uradi na jeli, midu i vidimo odličan ulti od Gragasa, baca Korkija nazad i Korki nestaje u jednoj kombinaciji. Tako da to je to od Korkija. Pitanje iz chata da li ima nagrada. Nagrada ima naravno za Mart, samo ćemo da vidimo ovaj Oli, ništa od toga, dobar disengage. Nagrade za ovaj Mart, kao što smo rekli, Acer i njihova nova serija Predator, znači serija gaming opreme, odlučili su da nam pošalju miševe za pobednike mesečnog finala, tako da to su u suštini rebrandirani SteelSeries miševi, već poznat kvalitet, samo naravno izgleda mnogo bolje sa novim Acer oklopom, tako da
imate baner ispred s njima, možete pogledati više detalja. Tako da, za pobjednike mjesečnog finala za mart bit će itekako dobra nagrada. Svaki član ekipe koji bude igrao u finalu će dobiti miš. Uglavnom, vraćamo se u game. Korki je bacio pakovanje, ima Valkyrie preko zida, da li će krenuti na Gragasa ili ne. Odlučuje da ne juri Gragasa, neće previše gridi. Imao je flash, ali opet nije hteo da rizikuje, uzet će zmaja i vrati se nazad. Igraju bezbedno i bit će ok. Fiorin build će generalno biti veoma tanky, znači veoma beefy, pravi Juggernaut build. Obično je Hydra, Black Cleaver, Deadman's Plate build koja Fiora pravi. I svaki item ju daje healtha i šta se dogodi, znači ide na cooldown reduction, ide na health, što više healtha builda, više damage radi Hydra i pored Hydre imaš i naravno true damage koji imaš iz ultija i iz pasivne. Sad skočiti, uništit će ping ward i vraća se nazad. Veoma lepo. Gragas zaista radi ogroman damage, iako je Zed toliko nafidan. Veoma lep ulti opet od Gragasa. I da li će Zed pasti? Da, Zed pada. 5-2 sada. Agresija i na Gravesa, da li će nastaviti? Među vremenu Fiora kreće na Lisandru na top laneu. Radi ogroman damage, ali nedovoljno, jer Lisandra je pobegla. Da li će flash? Lisandra će pasti, nije mogla ulti da baci na sebe. Još jedan kill za plavu ekipu i Kike Zul se definitivno itekako vraća ovaj game i oni prave agresiju i definitivno su došli da ne samo pokupe ovaj turnir, već da obezbede poene i da se plasiraju u mesečno finale. Veoma lepo. Lep pokušaj Fiore. Očekivalo da će Alistar odmah baciti Q i jeli da će da ga countera i da će ga stanuje momentalno, ali vidimo dosta lep damage od Gragasa. Jedna stvar kod Gragasa ovdje je što true damage u ovom trenutku ga countera dosta. Alistar ide dosta agresivno. Graves, vjerujem da je promašio prvi deo Q, ali i dalje su dobili kill. Umeđu vremenu Alistar pada, Z također pada, da li će Fiora pasti? Da, Graves baca ulti, kreću dosta agresivno, još jedan kill na Poppy i to će biti još jedan kill, na kraju krajeva 3 killa u korist crvene ekipe, samo 2 killa koji su dobili plavi i mala pobjeda za All Stars Montenegro. Jako lepo, iako je Z pao pre samog početka i Gragas je zaista napravio fenomenalan pik, ovi ulti su veoma dobri. Da li će on ukrasti Blue Buff? Bacio ulti i Ziggs ukrade Blue Buff. Imao je, ne, da li je uopšte imao Vision? Imao je ideju da rade, ne? Da, imao je ideju da rade taj Blue Buff i on je Blinds bacio je ulti, izgleda ukrao je Blue. Zaista fenomenalno i sada to znači da Gragas može da obezbedi svoj Blue i imaće dupli Blue u plavoj ekipi, veoma lepo. Gragas uzima Blue, dash se preko zida. Sada čekamo sljedeći teamfight. Kao što vidimo, većina stvari su up, nekoliko flasheva su dole za crvenu ekipu, također i za plavu, ali definitivno većina stvari su spremni. Alistar baca combo, nažalost na Poppy, agresija na Lisandru, Lisandra mora sebe da ulta sebe, Zed uneće na Sivir koja baca spellsheet, tako da je Zedov view totalno useless i na kraju ništa, Ziggs baca ulti, Alistar ulta da to preživi, Korki će biti uhvaćen, Korki pada, da li će pasti Graves? Graves je živ, ali ne zadugo, Ziggs baca Q i za malo Zed jedva preživljava, ali pogledajte opet, 3 igrača crvene ekipe su pali, dvojica iz plave ekipe
plješte crveno, ali dovoljno healtha da prežive fenomenalan fight i kao što smo vidjeli, Zed uleteo je, bacio je ulti, Sivir je bacila spell shield i to je bio kraj, iako je bio 5-0, iako je imao sve te killove. Nažalost, u ovoj situaciji gdje jeli su team fightovi, Zed ne može uraditi puno toga. Alistar je uleteo, žrtvovao se za svog mid lanera i pamtit će ga kao dobrog čoveka. Uglavnom, Alistar je jeli pao, Zed je preživao, ali generalno kao smo rekli, dok Zed ne odra neki split push, dok ne dobije 1 na 1, ne može uraditi puno toga. Vidimo da Fiora ima QSS, Gragasa boli uvo koga Zed ulta, Ziggs ima Hourglass i Sivir ima Spell Shield i Poppy je support. Tako da generalno nema više koga da ulta, bar ne jeli dok ne bace te defanzivne item i defanzivne spellove. Ćemo vidjeti čišćenje Varda. Korki uleće sa Valkyrijom u dvoje ljudi i sada ne može više da skoči, mora se flashuje. Sivir nestaje u jednom trenutku, Fiora je dosta low, primit će puno damage-a, ali Ziggs baca bombu, dobija double kill, veoma lepo. Gragas uleće unutra, baca ulti, nedovoljno damage-a, bio je Hexdrinker tu i Ziggs bacio, flashovo se preko zida nedovoljno. Gragas će pasti i postaje malo muki kad mu istekne ulti, tek će onda moći da radi neki normalan damage. I Gragaso, to jest Alistarov ulti ističe. Konačno i jeli Alistar pada, naravno kao što smo rekli, to je kako Alistar funkcioniše kada upali ulti, ne može ga ubiti baš bilo ko. Zed trenutno beži, ima blue buff, ima mali cooldown na Shadow, ali verujem da Gragas ima malo manji cooldown na svom dashu, tako da eventualno će ga upatiti. Zed cijeli dešao, Poppy će biti tu, pogađa charge i to će biti kraj Zeda. Da li će plava ekipa da krene na Baronu, uskoro ćemo vidjeti. Da, plava ekipa kreće na Barona, Ziggs je na potinu, ali također Graves je predaleko, Korki je predaleko i Alistar je predaleko. Naravno Zed je jeli mrtav, tako da je 4 na 5 na samom početku. Vidimo Lisandra ko uleće u Barona, da li može ukrasti? Ne. Baca ulti na sebe, ali Gragas naravno smajtuje tog Barona i to će biti to. Da li će Gragas pasti? I dalje imaju Barona, bar na Fiori i na Sivir, ako ništa drugo. Ziggs je malo agresivno krenuo, baca ulti, uništava Korkija i to je to što se Korkija tiče. Ponadao se da će ubiti Ziggsa. Ziggs baca ceo kombo, baca Hourglass i Golden Boy ubija Korkija, veoma lepo odigrano. Fiora dobija kill, Gragas također pada, Fiora dobija još jedan kill i sada je bitka protiv Zeda koji je bio nafidan, ali to je Fiora koja ima također 8, to jest imala je 7 killova, tako da nije ni sa njom šala i to će biti ace. Veoma lepo odigrano, pogotovo ta kombinacija od Ziggsa da je izbacao sve i ušao u Hourglass i kao što smo vidjeli, lepo je auto od tog Korkija. Definitivno sada kad imaju Barona, kad imaju lead, trebaju pušati i uzeti bar jedan inhibitor. Sad gledamo šta će plava ekipa uraditi. Na koju će stranu jeli da pušiju. Mogli bi na Zmaja, ali iskreno imaju Barona i toliko vode na samom jeli početku partije, da iskreno mislim da nema razloga zašto bi išli na tog Zmaja, već jednostavno samo otići na midlane, pušati, uzeti hulu, uzeti inhibitor i jednostavno forsiti objektive. Bar dok ste u walk ahead i ako se jeli nešto dogodi i ako ste forsirani da se vratite nazad, onda odite i uzmite Zmaja u samom povratku. To na Ziggs može baciti neke bombe, probati malo da pokuje. Vidimo ovaj minion koji polako skida healtha puli, nije previše, ali opet je nešto, jeli, malo po malo kula će biti low, eventualno kada dođe wave mogu samo da ulete.
da napadnu Kulu 2 puta, Kula pada i onda imaju ili teamfight ili imaju inhibitor. Kao što vidimo, uleću, Lisandra je bacila ulti na sebe, verujem da će pasti, nema ni Klo, baca Hourglass, dosta vremena čuva, ali nažalost, to je to, ona jedino što čuva je vreme. I kao što vidimo, to će biti i kraj Lisandre, verujem da mogu krenuti na same Nexus Kule. Prva Nexus Kula bi trebala pasti ovde, moraju ubiti da Kula ne uradi previše damage, Ziggs ulti također pada. Prva Nexus Kula pada, plava ekipa udara drugu Nexus Kulu. Da li će ovo biti kraj partije, da li mogu finištati? A Fiora je jako low, ali udaraju Nexus Kikis Wolves. Najverovatnije mogu završiti game ovde. Da, Nexus će pasti i čestitke timu Kikis Wolves na pobedi. Acer ESL Adria Opena broj 37. Još jednom čestitke i timu All Stars Montenegro za drugo mesto. Kao što smo rekli još jednom, oba tima dobiju poene za mesečno finale na kome će biti fenomenalne nagrade. Znači Acer Predator Gaming Miš za svakog igrača svoje ekipe. Tako da, čestitke još jednom Kikis Wolvesu, čestitke All Stars Montenegro i to će biti to za finale. Sada idemo na giveaway.